I 10 ljudi, dobrodošli u još jednu sjajnu epizodu Minecrafta. Nastavljamo sa snimanjem i u ovoj epizodi ćemo da napravimo kuću. Mislim, ne do kraja, ali jedan deo. Ovo je moj skin. A, je li dobar? Napišite u komentarima ako vam se sviđa. Idemo sad, da ne gubimo vreme, da odmah počnemo da gradimo kuću. Moramo da iscepamo drva, što je najdosadniji deo. Samo nešto da vidim. Molim, ko je stavio da je mirno? Ja nisam noob. Verovatno moj brat kad igra Minecraft. Dobro, da ne pričamo sad o tome, da se vratimo na Minecraft. Ja sam sad vratio na normalnu težinu. I ovu mladicu ćemo posaditi da bi imali još drveća, da ne odlazimo daleko kad sve imamo ispred nosa. Ajmo sad da cepamo. Idemo. Idemo. Sad ćemo napraviti još dasaka. Ajmo sad da pravimo. Jabuka. To mi baš sad treba. Pošto sam malo gladan. Nastavljamo. Morat ćemo ovo malo brže. Epizoda neće biti baš dugačka. Biće onako normalne dužine. Biće mnogo ekstra. Sklanju se bre, zbog tebe pogreši. I nastavljamo. Nemam više daski. Pa onda da iscepamo još drveta. Ovo je druga epizoda. Sad smo u najboljim uslovima. Malo laguje, ali retko kada. To je verovatno zato što snimam preko Bandicama. Ranije sam pokušavao da snimam preko Frapsa, ali mi je mnogo bugova i nešto nije dobro radio. Znam da je Fraps najbolji program za snimanje, ali sam morao da promenim zato što mi nešto nije dobro radio. Idemo cepati još drva. Imamo još vremena do kraja epizode. I nastavljamo. Koliko smo otišli daleko. Evo još jabuka. Ljudi, koliko ja jabuka pronalazim u ovoj epizodi. Ako vas nešto zanima o meni, pišite u komentarima, ja ću vam odgovoriti. Uvek odgovaram na komentare. Čekaj. Sada ovo ćemo ovako i idemo u visinu
3. Isto 3. U svakom ćošku ćemo po 3. Evo ga zombi. Gdje ćeš? Halo bre majmune. Srko majmun. Ovo ćemo morati sad da slomimo da bi se popeli. Da vidim da li sam 3. I dobro je, 3 u visinu. Evo, u svakom ćošku ima po 3. Sad ćemo da napravimo nešto od ovog drveta, to su daske. Kuća će nam biti ekstra. Znači, tako sam je dobro zamislio. I ovo ovdje ću da isečem. O, kako skačem. Ko košarkaš. Epizoda će još malo trajati. Negde oko 4-5 minuta, mislim nije to malo. Ali nije ni baš puno. Zato što nisam kupio Bandicam, pa može snimati maksimum 10 minuta, što je mnogo glupo. Dobro. Dobro. Stani. Nešto sam pogrešio. Evo ovako. I ovako ćemo isto ovo da uništimo. Koliko ima ovdje? 3. Ovdje ima 2. 2. Evo. Pa, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo